Muzikom se bavi otkad zna za sebe. Voli da je fotografišu, ne voli da sebe fotografišu, zato što kaže da ne voli da pozira, ali to ćemo da proverimo. Ona je jedan od najboljih, jedan od najtraženijih pratećih vokala sa ovih prostora. Ivana Vladović mi je došla u gosti. Ivana, dobro mi došla. Bolje te našla. I pozdrav gledalcima. Ivana, ja znam za jedan tvoj san koji je za sada neostvaren, a to je da nas predstavljaš na pesmi Eurovizije. Zadlako je ispala ta šansa, pevala si na Beoviziji sa kvartetom Wonderstrings. Tako je, pod rednim brojem 5 i na kraju smo završili na 5. mestu. Eto vidiš, reci mi sada kakav je, sad kad su se malo utisci onako malo slegli, koliko si ti zadovoljna svojim nastupom i pesmom koja je stvarno svetska? Jeste, da, reakcije na pesmu su i dan danas jako dobre i ono što mi je najdraže to je da ljudi slušaju pesmu i da se pesma sluša, to je i najbitnije u krajnjoj liniji. Ja sam priželjkivala malo bolji plasman, ne mogu sad da lažem, dakle, volila bih da smo ako ne prvi tu, negde drugi, treći, ali sam zadovoljna i ovako, kažem, bitno mi je da je pesma slušana i da ljudi stvarno vole i da je mnogo lepih reakcija na pesmu ima. Tako da sad kad su se slegle strasti, što se kaže, dobro sam i idemo dalje, polako pripremamo dalje. Naravno, ja moram da te pohvalim za tu hrabrost da izađeš u te solo vode. Sve je dobro počelo još tvojim prvim singlom Magnet za ludake, pa se sada nastavilo sada i ovom pesmom. Ja te želim svu sreću da s jednog dana i ti predstavljaš na pesmi Eurovizije. Hvala ti. A nije da nemaš evrovizijskog iskustva. Tako i. Bila si na pesmi Eurovizije 2015. i 2018. sa delegacijom Crne Gore. Da, sad me svi pitaju, baš me često pitaju kako to sad samo sa Crnom Gorom, a ja uvek kažem pa sa Crnom Gorom kao prateći, a sa svojom zemljom kao glavni vokal. Pa to je zapravo taktika. Da, pa nisam ja, evo moram to da ti priznam, nisam nikad nešto preterano volila da pevam prateće vokale. U stvari volila sam to da radim u studiju, to mi je i dan danas jako zanimljivo i lepo, to slaganje glasa u studiju, pogotovo kad je producent saradljiv i kad lepo sarađujemo i družimo se na snimanju, ali kao na koncertima nikad nisam volila da budem iza nekoga, nego sam uvek volila da budem glavna na sceni. I onda sam, ja sam mnogo ponuda za pevanje pratećih vokala na koncertima imala, ali sam mnogo ponuda i odbila za to, baš zbog toga što nikad to nisam preterano volila da radim. I dan danas zapravo taj korek koji si pomenuo, moj prvi single Magnet za ludake, samostalni single, jeste bio taj korak koji me u stvari još više osvestio i ohrabrio da zapravo radim samo ono što volim da radim. Tu sam negde i malo, ne malo, nego potpuno prestala se bavim pevanjem pratećih vokala na live nastupima za druge ljude, ali nastavila da pevam studijski to, jer to mi je super posao i zanimljiv posao u krajnjoj liniji. Namerno sam spomenuo ove dve pesme Eurovizije, da bih mogao da te pitam da mi uporediš gde je bilo lepše, u Beču ili u Lisabonu? Znaš kako, ja sam tada, kada sam išla u Beč sa Knezom, zaista prihvatila to zbog posla i zbog novog iskustva, da vidim kako je to, kada se ode na Euroviziju i kako to uopšte funkcioniše, kakav je to svet. A 2018. godine sam već to prihvatila samo iz drugarskih razloga, zato što je meni Vanja, koji je predstavljao Crnu Goru, bio dobar drugar i meni pomagao baš i na samom setu snimanja spota za Magnet za ludake. I onda sam je rekao, ajde Ivka, ajde sa mnom. Ja sam rekla, dobro, ajde, idem s tobom onako drugarski. I zato što kada sam čula da je Lisabon, mene je to stvarno privuklo, jer sam čula mnogo puta da je Lisabon jako lep grad, jedan od najlepših evropskih gradova, tako da sam zbog toga u stvari prihvatila da odem zbog te dve stvari. Drugačije sam se ponašala, imala sam već nekog iskustva 2018. godine, pa sam znala na što da ne trošim energiju, a na što da je potrošim. Tako da sam ove 2018. godine nekako više obavljala sve te svoje poslove koje treba onako kako treba za to vreme za koje treba, svako slobodno vreme koristila zaista da što više prošetam po Lisabonu, da vidim taj grad i da budem turista. Tako da mislim da sam bolje iskoristila u te svrhe Lisabona. Kada smo bili u Beču, svima, većini nam je bio prvi put da smo tamo i onda smo tako malo više se bavili poslovima. Tako da ne mogu sad da ti kažem gde mi je bilo lepše. Sve je imalo lepe strane, s tim što sam ja zaista kad sam 2015. godine putovala imala jednu privatnu veliku nesreću koja me zadesila neposredno pred put, tako da to ne mogu da pamtim baš kao lepo iskustvo, a poslovno je dobro iskustvo, ali ne lepo. Tako da eto, sada,
u stvari mogu da ti kažem, bilo mi je lepše od 2018. godine. Aha, znači ipak smo se opredelili za Lisabon. I hvala ti, da, sada sam u stvari u priči sa tobom onako rezimirala, lepše mi je bilo u Lisabon. Ja sam malo razmišljao sa sobom, da li ćeš reći Beč ili Lisabon, bio sam siguran da je Lisabon, zato što si tamo pronašla bukvalno raj na zemlji, reći ću samo Sintra. Ispričaj mi, molim ti, ispričaj nam zapravo, o čemu se tu radi, kakvi su to predeli, kakav je to deo Portugala? Ja inače mnogo volim zelenilo, mnogo volim prirodu, baš sam taj tip i kad sam bila mala uvijek sam volila da idem i na selo i na planinu i da istražujem i da stalno negde skrećem sa puta u neku šumicu da vidim šta tamo ima iza. Uvijek sam tako volila to, to sam, po tome sam na svog oca. I onda mi je Sintra bila zaista, što kažeš, raj na zemlji. Mi, nažalost, nismo mogli u toj turi toga dana da budemo, da provedemo dovoljno vremena tamo. To mi je baš onako bilo žao, jer nešto je, ne znam, ne mogu se tačno setiti što je bilo, neko kašnjenje se desilo i mi kad smo došli u Sintru imali smo sat vremena da obiđemo sve što treba, pa je bilo malo navrat na nos, onako brzinski smo malo obilazili to. Ja sam na početku fotografisala i snimala svaki korak tamo, a onda sam samo ostavila mobilni telefon i rekla, gotovo, idem sad samo da udišem svež vazduh, da gledam okolo i neverovatno je, prosto nisam nikad u životu doživjela da bukvalno svaki ćošak koji pogledam, svaki deo koji pogledam da je zaista prelep. To je meni prelepo iskustvo i to je jedno od mesta koje bih odmah ponovo posetila i temeljnije posetila. Sintra se nalazi blizu Lisabona, tako? To je da, kao neki rezort, jel? Jeste, to je rezort i tu bukvalno tu imate nekoliko segmenta koji se obilaze i stvarno se ne zna se šta je lepše od čega, sve je zaista, zaista prelepo. Kažem, imali smo malo vremena za to, pa nismo, imali smo jednog vodiča koji je išao sa nas 50-ak kojih je tu bilo, jer smo imali organizovane ture tamo i pored nas izvođača bilo je još drugih delegacija, tako da nas je bilo dosta. Ja sam stalno pokušavala da budem što bliže čoveku koji priča gde smo, gde se nalazimo, ali to je baš nemoguće onako pomno pratiti. Tako da ostala sam uskraćena za dosta informacija, ali nadam se da ću opet da odem tamo. Kad smo malo prepričali, kad smo se spremali za intervju, rekla si mi da si neobično si ti tip putnika, nisi baš svakidašnji, zato što obično kada pomislimo recimo na leto, asocijacija je more, ali ti na leto više biraš nešto drugo, šta biraš umjesto mora? Da, ja sam od uvek volila planinu više nego more. I leti, pošto ja ne volim veliku vrućinu, ja sam rođena u januaru mesecu. Tako reći zimsko dete. Zimsko sam dete, ali omiljeno godišnje doba mi je proleće. Tako da ja uvijek volim te temperature koje nisu ni pretjerano visoke, ni pretjerano niske. I onda ja na leto, vrlo često ne kažem da ne volim da odem na more, volim i to naravno, ali vrlo često volim da odem u neki grad, da obiđem neki grad. Sad pamtim, pre par godina sam bila u Holandiji, kod svoje drugarice, bila sam dvije nedelje na letovanju kod nje i neko bi pomislio, Bože, Ivana, kako sad letovanje u nekom gradu, kako bi, a meni je bilo fenomenalno, zato što sam, ona živi u Eindhovenu, ali sam ja išla svakoga dana vozom u neki drugi grad, pa sam naravno išla i do Amsterdama i do Rotterdama, malo sam bila i do Belgije svratila, išla sam i u Gaudu, to mi je onako ostalo u pamćenju, u lepom pamćenju gradu, dakle, i sir Gauda potekao i pošto ja volim da jedem sireve raznih vrsta, to mi je bilo stvarno, to mi je stvarno bio raj na zemlji. Dvije nedelje sam provela tamo i to mi je onako letovanje koje stvarno pamtim divno. Pogotovo što je zaista temperatura sve vreme bila dobra, tih nekih 20 stepeni, a imala sam sreće da nije bilo toliko kiše. Drugarica mi je rekla, ti kao da si donela sunce kada si došla. Jer sve vreme je bilo onako lepo, fino, sunčno, par dana je bilo neka malo neke kiše, ali je bilo zaista lepo vreme, baš sam uživala, stvarno. I koliko sada važno, s obzirom na to da je fotografija tvoj hobi, koliko ti prija kada, kao što si to uradila u Portugalu, kada ostaviš telefon, ostaviš fotoaparat, ostaviš sve i samo se prepustiš trenutku i uživaš, koliko to često treba da radimo zapravo da bismo stvarno uživali na putovanju? Pa evo, ja polazim od sebe, treba da radim mnogo češće, ja stvarno volim i ja volim da zabeležim svaki trenutak,
A onda shvatim da to, da treba da doživimo svaki trenutak, a ne da ga beležimo. Jel ga zabeležimo u srcu i u glavi, to je zaista dovoljno. Tako da, polazim od sebe i smatram da treba manje vremena da provodim uz mobilni telefon kada putam, ali opet volim i da fotografišem. I što kažeš, dobro si pročitao i video da zaista mi je hobi fotografija i stvarno volim da fotografišem zanimljivosti i neke kadrove, interesantne detalje uvek. Tako da, eto, to je manje vremena bi trebalo provesti uz mobilni, ali trudim se. S obzirom na to, spomenula si fotografije sa fotografije koje praviš i kačiš na društvene mreže. Vidio sam dve fotografije na tvojom Instagramu koje opisuju zapravo i tvoj posao. Putovanja su sastavni deo tvog posla. Da. I na tvom profilu imaš i fotografije izlaska sunca i zalaska sunca. Koji si tip? Oni koji voli da gleda izlazak ili koji voli da uživa u zalasku? Pa češće imam prilike da uživam u zalasku, pošto nisam baš jutarnji tip. Malo pre smo pričali ispred pa sam ti se žalila kako sam morala. Da, da. Pre Beovizije svako jutro da ustajem, da idem na jutarnje programe i da, tako, rano ranim, ali pošto nisam jutarnji tip, kažem, češće uživam u zalascima sunca, ali neki put ranije sam volala, sad više ne, valjda nemam baš toliko energije za to da ostanem budna do same zori, da dočekam zoru. To da volim kad sam negde na putu. Sad smo bili letos u Crnoj Gori na par dana poslom i pošto smo ujutro rano trebalo da se vratimo za Beograd, mi smo odlučili da ne spavamo. To mi je onako bilo baš uživanje pored mora, sam onako. Nije bila temperatura baš idealna ni za kupanje, ali smo uživali i ujutro je pala i neka kišica onako. Baš je bilo uživanje. Tako da češće uživam u zalascima sunca, ali su mi izlasci podjednako lepi. Neka naredna destinacija, neostvarena želja, šta bi ovako kada bih te pitao, ajde da te pošljem sada na neko tvoje omiljeno mesto, koje bi izdvojila? Imam želju da odem u London. To mi je neka želja. Nisam bila u Londonu i volela bih da odem u Pariz. Ni u Parizu nisam bila. U Parizu i Londonu? Da. Pa to nam je u komšiluku. Da. Obično mi ljudi kažu, pa kako nisi bila u Parizu? Ja kažem, ne znam. A meni inače govore ljudi često da idem kao Francuskinja i da pričam kao Francuskinja. Baš su mi sad skoro rekli, apropo ove pesme, Moja bol, kako bi bilo dobro da snimiš neku francusku verziju. Pa da li u planu se snimi francusku? Pa eto, kad odem u Pariz, popričat ću tamo malo da naučim jezik, pa možda, zašto da ne. Nemoj da te čekamo dugo. Dobro. Znači onda da to bude brzo. Hvala ti još jednom što si izdvojila vreme za našu emisiju i ja ti želim od sveg srca da, pa možda čak i naredne godine, nas predstavljaš Neurosongom. Zašto da ne? Hvala tebi, bilo mi divno. Pozdrav još jednom svim gledocima.